Bili smo ovde. One večere, bila je nedelja. 17:30. Od tada do danas doživjeli smo strašno uznemirenje. Život je ponekad čudo ostavlja duboke tragove. U stvari, mi to činimo svojim nemarom, nehatom ili nečinjenjem. Ovih dana Pirot je bio uplašen. Mnogi nisu spavali, neki tugovali. Sve ovo što se dogodilo ovih dana i one noći ostaje kao velika opomena. Velika opomena svima nama i onima koji odlučuju o našim sudbinama i svima nama, običnim smrtnicima, da vodimo računa o sebi. Za koji minut koridor 10 će ponovo biti put kojim će se slobodno ići sa iskrenom željom svih nas. Svih nas, da se to više ne dogodi. Ja ću odavde da se zahvalim svim ljudima koji su se borili ovde, vatrogascima, policajcima, ljudima iz brojnih institucija, ljudima iz gradske uprave, svima vama koji ste slali poruke, komentare, jer Pirot ovako nešto nije zaslužio. Ovo su pripadnici policije još uvek, kao što vidite, znak nije dat. Ovo je takođe policajac koji će izgleda prvi proći, a potom će valjda ostali. Šta preostaje? Preostaje da se uklone cisterne koje su prema Nišu i cisterne koje su prema Pirotu. Potom će biti dovežene cisterne 4 prazne u kojima će se istorčiti amonijak koji je u cisternama koje su pale. Naravno da će najteže biti rešiti problem cisterne iz koje je iscurio amonijak. Da se nadamo da će sve to biti kako treba. Inače, ta tragedija dogodila se tu blizu, na nekom 2 ili 3 kilometra odavde. Ovde je sve bilo blokirano one večeri kada smo došli. Evo sada smo tu, kada će sve ponovo biti kao nekad. Trudili smo se da budemo prvi. Trudili smo se da vam javimo što više informacija. Nadam se da smo u tome uspjeli. Hvala vam za svaku dobru reč i vodite računa o sebi. Vodite računa i o drugima. Neka ova nova 2023. godina bude u svemu bolja. I kako sam rekao, da što više sami odlučujete o svojoj sudbini. Čekamo trenutak kada će se upaliti motori ovih automobila i kada će ovaj čovjek ovde dobiti znak da vozila mogu da krenu. Da li je ovo istorijski trenutak ili ne, ne znam, ali je veoma važno da pamtimo. Veoma je važno da poštujemo sve one, da ponovim, koji su bili uz ovaj namučene ljude koje nikad nećemo zaboraviti, a i oni, verujem, ne. Nećemo zaboraviti ni našeg sugrađanina, 74 godine ima B.J. Nećemo zaboraviti turskog državljanina vozača koji je u begu da se spasi, pao sa visine, bio je otrovan amonijakom i ovde završio. Koliko znam, obdukcija je završena i jedan i drugi preminuli su od amonijaka. Nenad Pavunović odavde. I još samo ovo da vam kažem, da su mnogi zvali. Zahvaljujem se i
kolegama iz Bugarske, dve televizije, kažu, iz Grčke, kolegama iz Hrvatske, kolegama iz Amerike, Sjedinjenih američkih država, kolegama iz Frankfurter Vesti. Zahvaljujem se svim redakcijama srpskim, posebno televiziji N1 i televiziji Nova S, koji su svakodnevno bili sa nama. Bili su to i Bric, i Telegraf, i Srbija danas. Eto to je. Danas je na sednici Skupštine odata pošta minutom ćutanja nedužno preminulim ljudima. To je najveća bol u svemu. Želimo da se oporavi i čovek koji je i dalje na intenzivnoj nezi i svi ostali koji su tražili pomoć u Pirotskoj bolnici ili u Niškoj bolnici. Sećat će se ovoga i verujem da neće zaboraviti, ali da se više nikad ne ponovi. Čekamo trenutak. Ova dva momka koji putuju za Niš će prvi preći